Ja sam rediteljka kratkih socijalno angažovanih filmova. Ovde sam na festivalu, pošto je moj film na kraju put otvorio sinoć festival i predsednica sam žirija. Ja sam ostavila gledanje filmova u fantastičnom bioskopu, dok ćemo da sedemo na plaštu scena, jer je to jedno magično mesto za gledanje filma i pogotovo što svaki film zaslužuje da se gleda na velikom platnu. Tako da prve utiske nemam, ali očekujem fantastičnu selekciju, jer čula sam da je izabrano između 1300 filmova, tako da očekujem da ćemo imati bitku oko najboljeg. Meni je ovde to totalno magično. Mi smo sinoć stigli iz Beograda, put ovamo je magičan, ova priroda, bioskop, eto kao što kažem, se sedi na plaštu scene, gleda, ljudi, baš nam je prelepo, prelepo mi je i Pirot i Temska.